Dijana, ovo je sve zbog tebe, mnogo te volim. Bože, Dima, jesu li to videli tvoji roditelji? Ako vide, onda sam u problemu, u stvari prespavaću kod drugara. Ali Dima, mogao si to da uradiš na manje vidljivom mestu, a ne na licu. Ne, Dijana, nisam mogao, radio sam to na licu tako da bi svi mogli da vide da te volim. Oj, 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 vidite kakva ljubav. Uf, već mi je muka od mog brata bolesno. I njegove Dijanice. Bože, Dima, sada svi to mogu videti. Ne razumem, ko je ovde bolestan? Omg, ljudi, da li ja samo vidim ovo? Ne, Jano, svi to vidimo. Dima, šta je sa tobom? O, čoveče, sada će da počne. Sve u redu sa mojim licem, to su dve polovine srca. Jedna je moja, a drugo Dijana. Jano, vidi koliko Dima voli Dijanu, ima i tetomažu. Maruška, nacrtao, to je prava tetomaža. Dima je dečko. Očigledno da je zaista zaljubljen u Dijanu. Da, Dima, ti si stvarno... Ne, nisam poludeo, imam D plus D ispod tih srca. To znači Dijana plus Dima, a ovo je ljubav i poljubac, što znači da ja volim i ljubim Dijanu. I u stvari, nemojte da vređate mog momka, to je zbog mene uradio i meni se sviđa. Bože, Dima, jesu li roditelji to videli? Mislim da nisu. Sada ću da zove mamu i tatu. Jano, nemoj, nemoj. Jano, stvarno nemoj. On će sve sam reći svojim roditeljima i u stvari to je njegovo lice, ne tvoje. Zdravo, tata. Da, tata, moram nešto da... Bože, Dima, nije trebalo to da uradiš. Jano, nemoj. Ako ne kažeš, dozvolit ću da voziš moj skuter. Da, nazvaću te kasnije. Ne, Dima, nećeš mi dati samo da vozim, već ćeš mi dati i skuter i kacigu. U suprotnom ću sve da kažem tati. Dobro, dobro. Dima, ne daj joj ništa. Pokriću tvoju tetovažu sa puderom i niko je neće videti. Nemoj da brineš. Jesi čula, Jano, nema skutera za tebe. Prestani da me plašiš sa mamom i tatom, nisam više dete. Tako je, idemo u razred. O, društvo, jeste li videli kakva je Dima bitanga? Da. Jano, on zaista sebi mnogo dopušta. Samo se pravi važan pred Dijanom. Jano, ti si uvek dobrodošla. Možemo da istučemo Dimu posle časova. Nema potrebe, momci, da ga tučete. Mama i tata će to da reše sa njim. Bože, Dima, kako ti je uopšte palo na pamet da napraviš tetovažu na licu? Zar nisi mogao da je napraviš, ne znam, negde gde ne bi bila tako vidljiva? Dijana, gde? Na leđima ili stomaku? Roditelji bi je svakako videli. Ne znam, ja bih je sakrila. Dijana, nemam nameru da krijem svoje osjećanja. Kada budem imali 20 godina, venčat ćemo se. Okej, Dima, razumem. Smiri se, bolje da krenemo u razred. I neka svi znaju da imamo ozbiljne namere. O, ćao, ćao, ljudi! Pa čoveče, Dima je to ipak uradio. Pa rekli smo mu da to ne radi. Dima, šta je s tvojim licem? Gigi, jesi li videla Dimino lice? To se zove ljubav. Mogu da razumem koliko mnogo Dima voli Dijanu. Ja bih voljela da imam takvog princa. Julija, šta nije u redu sa mojim licem? Moje lice vrišti koliko ja volim Dijanu. Dobro, Dima, prestani da pričaš o tome. Svi su već shvatili da me obožavaš. Dima je tako hrabar. Da, hrabar. Verovatno njegovi roditelji još nisu videli. I zaista, Dima, videću hoćeš li vrištati koliko me voliš kada tata izvuče kajš iz pantalona. Dijana, baš me briga. Volim te i spreman sam na sve. Zašto se tata ne javlja? Ja sada ću sve da mu ispričam. Jano, nemoj ništa da mu kažeš. Zašto? Zašto? Reci, Jano. Ako kažeš sada i tvoji roditelji dođu kući, do tada će se smiriti. Tačno, Maruška, kakav si ti mozak. Tako je, Jano, nemoj im ništa reći za sad, neka ga uhvate na delu. Da, tačno. Dima će biti u problemu. Da, saznaće koliko on voli Dijanu. Kostja, šta gledaš? Gledam kako te to važno da uzmem. Kostja, uzmi sebi grušu. Šta će mi gruša? Razmisli, ako Julija vidi, bit će i drago. Artijom, ja bih u stvari voleo uzeti hamburger sa velikim... Pa nije to dobro, Kostja, Julija bi mogla da te otkrije. Gigi, kako stvar je Dima uradio zbog Dijane? Da, a Dijana to uopšte ne ceni. Kada bi moj momak tako nešto uradio zbog mene, ja bih... Ne znam. Dijana, Dijana. Dima, Dijana, slušaj, ajde da popričam. Dobro. Ajde, ajde. Dijana, jesi li luda? Gigi, šta je problem? Ništa, samo je Dima uradio tetovažu na licu zbog tebe. Devojke, razumem da je to jako slatko i cool, ali ja nisam tražila od Dime da uradi tetovažu na licu. I u stvari, možete li da zamislite šta će uraditi njegovi roditelji? Da, Dijana, Dima će biti u problemu. I ti bi trebalo da uradiš nešto za Dimu. Ja, devojke, o čemu pričate? Znaš šta, Dijana, i ti bi trebalo da istetoviraš srce. To bi bio znak vaše večne ljubavi, sigurno. To treba da uradiš. Da, i kad Dima bude imao problem, znaće da je bar vredelo toga. Znate šta, devojke, ja ne želim to da uradim. I u stvari, jedna tetovaža mi je sasvim dovoljna. Imamo dogovor sa mojom mamom da mogu da uradim samo jednu i ne želim više. Dijana, tvoja mama ne mora ništa da zna. Možeš da napraviš tetovažu na nekom skrivenom mjestu. Devojke, jeste li poludele? Rekla sam da neću raditi nikakvu tetovažu, čak ni na skrivenom mjestu.
imam jednog cool majstora za tetovaže. Napravit će ti najbolju tetovažu, sigurno. Dijana, slažem se, Dima bi bio jako srećan. O, čoveče! Tu sam, ko želi da radi tetovažu, okej. Čekam. Devojke, to je to, predomislila sam se, neću se tetovirati. E pa, Dijana, kasno je sad. Tu majstor je već tu, ne možeš sad da uspraviš. Sad nema povratka, ne može sad, gotovo. Bože, bilo bi bolje da nisam pristala na to. Brže, brže, vreme je novac, ko želi da uradi tetovažu? Ja... Ona... Okej, okay, idemo. Dođi, ajde, Dijana, idemo, okay. Sve će biti u redu, ne brini ništa. Koju ćemo tetovažu raditi, jesi odlučila? Da, odlučila sam, dve polovine srca. Okej, okay, gde ćemo raditi? Ovde. Na tajno mesto. Tako da mama ne otkrije, neće dugo trajati, 10-15 minuta možda. Sve je gotovo, nemoj da je pokvasiš nedelju dana, nikako. Jao, čoveče, uradila sam to. Dijana, pokaži na kako izgleda. Molim te. Srećno, ako budete želeli još neku tetovažu, javite se. U redu, devojke, idemo. Wow! Onda, sviđa vam se? Jako, Dijana, jako uredno i prelepo urađeno, prelepo. Okej, okay, nadam se da mama neće videti, izbacit će me iz kuće ako vidi. Možeš kod mene da prespavaš. Idemo. Stanite, devojke, imamo jedan problem. Kako da pokažemo Dimi tetovažu kada je na skriveno mesto? Bože. Dijana, nemam pojma. Uslikat ćemo i poslati Dimi na WhatsApp. Tačno, zoomirat ćemo tako da ne shvati gde se nalazi. U stvari, devojke, zažalit ću za ovo. Znate zašto? Zato što ću ovu tetovažu imati za ceo život. Šta ako raskinem sa Dimi? Ne, vas dvoje nećete raskinuti, sve će biti u redu. Tačno, Dijana, zbog čega brineš? Ajde, Dijana, budi smelija. Dijana, gde si bila? Svuda sam te tražio. Ljudi, verovatno sam napravila grešku. Dijana, smiri se. Dima, napravila je tetovažu za tebe. Na skrivenom mestu. Jao, Bože, stidim se. Dima, uradila je dve polovine srca. Da, jedno je tvoje, a drugo njeno. Wow! Dijana, je li to istina? Dijana, pokaži mi. Julija, pokazat ću tebi, ali ne mogu momcima. Dijana, gde je to skriveno mesto? Skriveno mesto je... ovde. Dima, tamo je tako divno srce. I takođe piše D plus D. Dijana, to je sve zbog mene, to je tako cool. Da, Dima, zbog tebe, ali moja mama ne sme da vidi, inače sam u problemu. Dijana, to je u redu, mi se volimo. Ako ti upadneš u nevolju, onda ćemo zajedno upasti da, u nevolju. Da, Dima, slažem se. Kako slatko. Baš je dobro što smo savjetovali Dijanu da uradi tetovažu. Bravo. Dijana, pokaži mi tetovažu. Sačekaj, Julija, kad momci izađu, pokazat ću ti. Ljudi, ako su vam se svidele moje tetovaže sa Dimom, stavite like, pretplatite se i pritisnite zvonce. Ćao! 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 Pokazat ću naše fotke sa Dimom. Možete da... da lajkujete. O, Mica mala. Hoćeš da... Već je snimljeno. A uštinuo si me ovdje i sad ne želiš. Sad. Ajde, ajde. Sad. Ajde, Dima. Čekaj, Dima, stani. Ajde. Nemoj, šta to radiš? Sve vidim, Dima. Žele da nas uslikaju. Šta ako su nas snimili? To je drugačije, požuri. Ajde, požuri. Jedan. Ajde. Čekaj, Julija. Čekaj, stani. Julija, pokazat ću ti samo da momci izađu. Ljudi, pretplatite se, lajkujte kanal, pritisnite zvonce. Da. Dijana, tođa vola. A ti se okreni se. Julija, pokazat ću ti kada izađu momci. Ljudi, ako su vam se svidele naše tetovaže, lajkujte, pritisnite zvonce, subscribeujte se na... Čekaj, okreni se, Dima. Dijana, sve zbog mene.